sigurna kako bih sebe definisala, samo sebe, nekako je to uvijek najteže, uvijek lakše vidimo ono preko puta nego sebe. Formalno, jesam rođena u Pirotu, malom gradu na jugoistoku Srbije, koji, nažalost, ne ide baš mnogo u korak sa ovim globalnim tokovima, ali ajde de. Samo jedan kratak podatak, u Pirotu živi 98% Srba pravoslavaca, što je po meni onako popriličan hendikep za mlade koji tamo žive. Studirala sam elektrotehniku, a diplomirala na političkim naukama. I ne, danas vam neću govoriti o globalnom selu iz ugla političkih nauka, čini mi se da to niko me ne bi zanimljivo, nego ću vam govoriti o tome u šta ja verujem i šta ja radim. Neposredno pred završetak fakulteta panično sam krenula da tražim posao. Slala sam svoj CV na adrese različitih PR i marketinških agencija i zaista sam imala sreće da vrlo brzo pronađem posao i to je meni onako, tad mi je laknulo nekako. Čini mi se da je bilo za mene veći izazov pronaći posao nego završiti fakultet. Ne znam zašto, valjda zato što sam rođena u Srbiji, pa onda smo navikli da je u Srbiji sve teško, pa da u Srbiji treba veze za sve. Tako sam bila baš onako srećna i ponosna. Bravo, ja, našla sam posao. I sve tako krenulo idilično i divno i sjajno. Jednog dana sam izašla iz kancelarije i krenula da završim neki posao, onako sa svojim mislima, užurbano, hodajući, da ne kažem trčeći, i u jednom trenutku iz tog svog sivila beogradskog koje nas okružuje radnim danima, pogled mi je pao na nešto što nisam očekivala. I što mi onako za trenutak, šta sad? A šta sam videla? Nebo. Nekako to prozirno i plavo nebo u tom trenutku mi je upalilo neke lampice i shvatila sam koliko sam nekako u toj jurnjavi i gužvi i potrebi da se ostvarimo ovako društveno negde zaboravila da smo mi ipak negde deo prirode, deca, biće prirode. I to plavo nebo prozračno nekako je pozivalo na tu životnost, lakoću, a ja sam morala da se vratim u kancelariju. I sećam se, bila je sreda i bilo je nešto oko 11 sati. Ja sam krenula u kancelariju i pomisla, o Bože, ja više nikada neću vidjeti sunce i nebo sredom u 11 sati. Jer ću do kraja svog radnog života, znači narednih 30-40 godina, svake srede u 11 sati biti u kancelariji. Jer ja to stvarno želim. I onda kreće mozak da radi. I onda kreće priča, da li si uopšte želela da radiš u PR agenciji? Što ti radiš tamo? Šta te privuklo tamo? Zašto si odlučila da radiš u PR agenciji? Zašto? Čemu takva žurba? Kao, pa tek si završila fakultet, pa ima toliko vremena. I na sreću, to je bila ona godina kada je Srbija ušla na belu Schengen listu. Ja sam vala ostojala svojih 10 sati ispred Bele kuće u Beogradu. Ukoliko ne znate, Bela kuća je jedna policijska stanica u Beogradu. 10 sati se čekalo, uzmete pasoš i rešila sam da idem. Nikada ranije nisam izašla iz zemlje, nikada ranije nisam putovala avionom, nikada ranije nisam putovala autostop. Malo sam googlala, istraživala i u kombinaciji avion, autostop, obrev se ja u Španiji. U Španiji sam bila takozvani woofer. Šta znači woofer? To u suštini znači da ste vi osoba koja u zamenu za smeštaj i hranu pomaže u jednom domaćinstvu ili na farmi koja se bavi organskom proizvodnjom povrća. WOOF je inače skraćenica od Worldwide Opportunities on Organic Farms. U pitanju je globalna mreža. Ova mreža pre svega promoviše Living and Learning Education. Znači, umjesto da idete na fakultet poljoprivrede, sedite u nekakvoj klupi, slušate nekakve profesore, vi lepo odete na organsku farmu, uronite u to lokalno iskustvo živeći sa porodicom i deleći taj njihov život tako kakav jest. WOOF insistira na nenovčanoj razmeni. U vremenu u kojem živimo, vreme jeste novac, ali za WOOFere nekako to ide malo drugačije. Tamo novac nije toliko važan, odnosno novac ne postoji. Čak se insistira na tome da novac ne postoji, jer je u pitanju razmena. Vi nama iskustvo, mi vama pomoć. I na taj način, s obzirom da je WOOF globalni pokret, on podržava izgradnju održive lokalne zajednice. Šta sam ja radila kao wooferka u Španiji?
klik. Klik kaže ovako, sadila sam paradajz. Beskrajne redove paradajza uvijek u kombinaciji sa peršunom i bosiljkom. Zašto? Zato što peršun i bosiljak čuvaju paradajz od insekata, a sam plod paradajza bude mnogo ukusniji. Šta sam još radila? Još sam po prvi put u životu razvlačila one trake za creva beskrajne, kilometarske, odnosno trake za sistem za navodnjavanje. To je onaj sistem za navodnjavanje kap po kap. Ja nisam imala pojma šta je to, ali sam onda naučila da je to najefikasniji sistem za navodnjavanje koji štedi vodu i pritom obezbeđuje vodu biljci baš tamo gdje je potrebno, a to je koren biljke. Također sam naučila da čaj od kantariona pomaže tokom zimske depresije. Upamtite to, svi smo negdje zimi malo depresivni. Probala sam prvi put slatku biljku steviju. Prisustvovala sam sastanku jedne poljoprivredne zadruge u Španiji. Prodavala se njima na pijaci u Tarragoni organsko povrće po principu daj koliko misliš da vredi i nikad nije bilo manjka para, verujte mi, uvijek smo bili onako u plusu. Upoznala neke sjajne druge vufere. Prvi put srela Belgijanca, Amerikanca Cook koji nam je kuvao onako fantastične obroke i dva Engleza koji su stalno imali one kesice crnog čaja i davili nas u engleskom čaju. Naravno, kada je došlo vrijeme da se vratim nazad, razmišljala sam šta ja mogu i kako ja mogu da, kako da prenesem ovo svoje iskustvo koje je meni prosto nekako, osim što me ponovo povezalo sa prirodom, osim što sam naučila toliko mnogo novih i lepih stvari. I ja sam pisala o globalnom WUF-u i rekla, hej, zašto vas nema u Srbiji? Mislim, Srbija je predivna zemlja. Zaista bih voljela da neko od ovih stranaca proba naše slatko od dunja i belih trešanja i naše najmirisnije jabuke na svetu, meni se čini. Oni su rekli, pa zašto ti to ne uradiš? Ja nemam pojma o poljoprivredi, ja sam gradsko dete. Rođena sam u manjem gradu, ali sam rođena u centru grada, moji se ne bave poljoprivredom. I to je bila u trenutku onako panika, šta ću, kako ću, ali nekako sam osjetila i neku odgovornost kao, pa da, prihvati ono što ti dolazi. Ajde, pokaži. Jesi htjela da se povežeš sa prirodom? Jesi htjela da uradiš nešto dobro? Evo ti prilike. I tako posle nekih 12 mjeseci priprema, tačno 40 godina, pošto je jedna londonska sekretarica preko novina potražila domaćinstvo koje će otići da bi se ponovno povezala sa prirodom, što se smatra početkom globalnog WUF-a, nastaje WUF Srbija. U početku je bilo samo 3 domaćinstva koje su bila spremna da otvore vrata svojih domova, a danas nas vala ima 55 širom Srbije. Deo smo globalnog WUF-a. Globalni WUF danas broji 110 zemalja sveta, ima 17.500 organskih domaćinstava i preko 100.000 WUF-era. Zaista je divan osjećaj imati kolege širom sveta. Tehnologija i internet omogućili su mi da u svakodnevnom radu budem u kontaktu sa ovim kolegama i da se zaista osjećam žiteljkom tog globalnog sela. Ono jeste zaista stvarno, a isto tako svi oni koji se prijavljuju na WUF, naši WUF-eri, dovoljno je da izaberu zemlju u koju žele da odu, registruju se na sajtu i pred njima se otvaraju brojne mogućnosti za život sa lokalnim domaćinstvom, upoznavanje lokalne kulture i njihovih običaja. I pre nego što vam kažem zašto ja radim WUF i zašto mislim da je WUF jako važan, vratit ću se još malo na ovo moje iskustvo života u Španiji i kasnije u nekim drugim zemljama sa lokalnim proizvođačima. Ti ljudi su meni bili fascinantni. Ti ljudi proizvode hranu. Mi jedemo 3 puta dnevno, a malo kada se setimo i pomislimo odakle ta hrana dolazi. A oni pola dana provedu gledajući u zemlju dok rade, a pola dana gledaju u nebo moleći se da kiša padne ili ne padne u zavisnosti od toga šta su tog dana radili. Ti ljudi razumeju da smo svi mi nekako povezani. Za njih je njihov život u stvari onaj kružni ekosistem u kojem daješ zemlji, uzimaš od neba, plod rađa, uzimamo plodove, vraćamo u zemlju, kompostiramo. Za njih je sve tako nekako jednostavno. Oni zaista žive ono što veruju, rade ono što misle, govore ono što osjećaju, sve je tako jednostavno. I to je bila jedna velika lekcija za mene. To nije ništa novo, da se razumemo. Za mene jeste bilo novo. Za mene kao dete
grada koje se potpuno negde odrodilo od prirode i te prirodne povezanosti. To je zaista bilo novo da zaista smo mi svi na neki način povezani. I ne samo što smo povezani, nego iz te povezanosti ide i to da mi utičemo jedni na druge. A kada se nalazite tamo negde na nekoj farmi koja se nalazi daleko van grada sa par ljudi ispucalih prstiju koji stalno nešto gledaju u nebo, jure da ne padne mrak, koji brinu i o komšijskom dvorištu, ne samo o svom, prosto onda vi vidite da svaki vaš gest, svaka vaša aktivnost zaista tu čini nekakvu razliku. Ta razlika može da bude konstruktivna ili destruktivna. Ja uvijek imam čokoladu u džepu i ako bacim onaj omot čokolade, ona ostane tu. Ako odbacim onu kesu koju sam također donela na farmi, ona će naživeti i mene i farmere i farmu i njihove životinje i sve njihove biljke. Dakle, mi svakog trenutka, bukvalno svakog, ostavljamo nekakav pečat i otisak. I to je upravo ta lekcija moja važna zbog koje ja radim WWF. Globalno selo, kako ga ja vidim, globalno selo jeste ta naša povezanost. To je moje duboko uverenje, to je moje iskustvo, da smo mi svi negde povezani tim tananim, suptilnim, nevidljivim nitima koje tehnologija tek počinje da otkriva. A mi smo, nažalost, zaboravili. Mi smo se odrodili živeći u gradovima i nekakvim stambenim, da ne kažem, betonskim kutijama, zaboravili smo na to da utičemo jedni na druge. Što nas dovodi do, za mene, jako važnog pojma, pojma odgovornosti. Ako mogu da utičem, znači da ja imam odgovornost. A šta znači imati odgovornost? Biti u svakom trenutku svestan svojih aktivnosti, svojih dela, svojih misli, pa čak i osjećanja. Opet se vraćamo na tehnologiju sa početka. Tehnologija već polako počinje da dokazuje da i naše misli vibriraju i šalju nešto što utiče. Uvek utičemo na nekoga i nešto. Kad kažemo utičemo i kad kažem nešto, ne mislim samo na ljude. Mi utičemo i na biljke i na životinje i one utiču na nas. Svi smo mi u suštini bića prirode. Koordinirajući WWF tokom ovih 6 godina, upoznao sam jako veliki broj mladih ljudi koji dođu sa idejom. Kupujem hektar zemljišta, to su pročitali iz Anastasije. Pravim kućicu od blata i slame obavezno, nikako drugi materijal ne dolazi u obzir. I treća stvar koju sam naučila, živjet ćemo tako što ćemo organizovati radionice. Kada pitam zašto baš hektar zemlje, ne znaju baš da kažu, osim da su pročitali u Anastaziji. Kada pitam zašto baš kućicu od blata, šta ako kupiš zemlju tamo gde nema slame? Pa slama je ekološki materijal. Da li, šta ako je nema? Pa naći će me, ali zar ne bi bilo logičnije graditi kuću od kamena ako si na kamenitoj površini? Pa, dobro. A kakve radionice onda pravite? Pa, neke radionice za decu. To je baš super. Da, jeste super. Od svih tih mladih ljudi koji sam upoznala, koji su došli sa ovom pričom, ni jedan, ali ni jedan se vratio nije da kaže napravio sam svoju kućicu od slame i blata i radim radionice. Toliko odgovornosti. Hoću da kažem da ajmo malo da počnemo da stvarno radimo ono u što verujemo. Ili da manje pričamo ono što smo pročitali, čuli i da se to dešava tu negde okolo. Posle odgovornosti ide izbor. Sećate se ono, ako uvijek utičemo nekako na nekoga ili nešto, ako uvijek utičemo konstrukcijom ili dekonstrukcijom, dakle šta je važno da znamo kod izbora? Važno je samo da znamo da li želimo nešto da konstruišemo ili da dekonstruišemo. Da li želimo da uvodimo red ili nered. Tako je jednostavno. Dakle, pre nego što bilo šta uradimo, potrebno je samo zamisliti se i odgovoriti na 2 pitanja. Šta su posljedice onoga što radim? Kako to utiče na mene i moju okolinu? Kraj priče. Kašljam se sama.
to je jedini izbor koji imamo. I s tim u vezi ja bih vas pozvala da sljedeći put kada se probudite ujutru, dok perete zube, vi pomislite, ajde malo da zatvorim onu vodu pa da prištedim ovu planetu Zemlju. Ili kada kuvate čaj, aha, mogu da kupim, da uberem čaj iz svog dvorišta umjesto što ga kupujem u hipermarketu i na taj način podržavam neke tamo koje se bogate. Kada idete na pijacu, tražite male proizvođače ili proizvođače, posjetite ih nekad, to njima znači. Sve su to mali gestovi koji čine ovo naše globalno selo lepšim i lakšim i srećnijim. I svi to možemo. Tako jednostavno. Globalno selo. Globalno selo je stvarno postoji od uvek. To je moje uverenje. To je najprirodnija stvar na ovom svijetu. Samo smo mi nekako u ovoj eri tehnologije, urbanizacije i svega što ide sa tim nekako to zaboravili. Hvala Bogu da imamo opet tehnologiju koja nam onako vrlo plastično stavlja pred lice kao aha, evo, povezani smo, imaš na telefonu, evo ti plastični dokaz. Ako ne veriš onome što osjećaš i čuješ, evo ga, tu je. Plastično. Tako da globalno selo jeste tu. Zašto ali? Mi smo globalno selo. Svi smo mi globalno selo. I ako se vratimo na onaj izbor, svi mi pravimo globalno selo da bude ovako ili onako. Tako da ako postoji jedna stvar koju bih voljela da zapamtite posle ove moje prezentacije, to je sljedeća rečenica koja glasi: moje lično menja sve i svet. Šta to znači? Nema globalnog bez lokalnog i nema lokalnog bez globalnog. Neka onda sve bude glokalno. I u tom smislu vas pozivam da sljedeći put kada pravite izbor, dobro razmislite o tome što radite u svakom svom gestu. Hvala i živjeli.